Kao što vidite, ovo je akcija koju je pokrenuo Dom zdravlja u cilju promovisanja zdravlja, a bolnica je to rado podržala i došla da i na ovaj način podrži javno ovakvu akciju. Svaka akcija koja promoviše zdravlje i omogućava našim sugrađanima da budu boljeg zdravstvenog stanja je dobra i dobrodošla i treba da ih bude što više. A mi kao bolnica ćemo uvek da podržimo Dom zdravlja i da učestvujemo u svakoj ovakvoj akciji. Preventiva je jako bitna i u svakoj zemlji, ako pogledate oko nas i u svetu, preventiva je bitna zato što smanjuje broj bolesti, a mi smo, što se tiče kardiovaskularnih bolesti, jer danas je dan borbe protiv bolesti srca, među prva tri mesta, ako ne već i na prvom i drugom mestu, to Dom zdravlja s obzirom se bavi preventivom bolje znaju, ali kad dođu kod nas u bolnicu kao sekundarnu ustanovu, onda mi već imamo razvijenu bolest. A ja bih volela da ne dođu do nas, da se zadrže na primarnom nivou.